spremam, imam poziv i... Dobro. Ja isto ne verujem, znaš? Ljudi, šta vam je? Ne verujem, mislim da te bi bilo teško. Sve ja to raspravim, ljudi. Ja, znaš? A? Ja sad opušta... Ne mislim da ovo te bi bilo teško. Opušta. Gledaj, meni je rekao da gledao samo... Nije Filip tako zlatan kao što... Normalno, ja kažem što se tiče prijateljstva i to, ja bi se družila sa njim. Ali ima o neke svoje... Meni je rekao da je gledao samo one klipove. Šere, bre. Seksi klipove. A ti je zanimljivo. Pa ajde, što ne kažeš? Marino! Ja da kažem, bit će obrnuti. I što ne kažeš za ono posle pisma, što si opet posle dva dana, kao kaj mi se posle dva dana završio tamo gdje završio? I za to imaš opravdanje. Ja bi samo da sam na tvojom mestu ćutala i to je to. Što mi nisi rekao, barem izvini. Eto, izvini sam njemu zaslužio. Iskreno, sam ja cool prema njemu. Eto, izvinio sam se sad. Pićo! Da. Duša. Ima treba, ima treba. E, baš da li ono fazonu? I da nisi, jesi, još se sanje ti uvezi, i da nećeš, hoćeš.